strahoviti napori, ali spremno se ogleda u tome da se brzo regenerišeš i brzo povratiš za nove te strahovite napore. Sale je imao malo problem, nešto ga je lomilo noć pre toga, malo ga je bolelo grlo ujutru i moguće da je zbog toga i tako izgledao malo, ali mislim da teško je to objasniti, mora se doživi psihološki stres, psihološki je sve vreme napor, stres, vagaš, znaš da te jedna pobjeda deli od fenomenalnog uspeha i kad se to sve pomeša i psihički i fizički napor, onda dolazi do onog pravog umora. Ali mislim da smo možda zadnjih minut i po pali. Da, u samom finišu nije bilo snage više. Moja vizija celog tog basketa je da smo recimo bili bliži možda tu pobedi nego protiv Marijampolja. Protiv Marijampolja smo zadnjih 3 minuta sa sve vreme stizali po 1-2 razlike. Sa Partizana smo imali 16-15 pa 17-16 za nas. Pa primamo relativno lak koš 17-17, ja mašim levi poluhorog, što je moja zaštitni znak, što bi trebalo da me zicer, pa oni daju za 18-17. Pa Đone je bio sam na trojci na 18-17, mogao je da da za 19-18. Pa oni daju za 19-17, pa meni sudija mogu da ocira faul, da imam dva slobodna za produžetak, tako da mislim da smo igrali basket muški, tvrdo, prva 4-5 minuta je bilo 6-6. Imali smo opet lepršavu igru, opet smo davali i trojke i pod košem, lake poene i neke moje prodore. Znači, odigrali smo bez straha, odličan basket. Uopšte nisam imali smo prvih 10 minuta posle poraza onu tugu kad izgubiš, ne sad zašto je to finale ili je sad to više novca ili je to ne znam šta, niko o tome nije razmišljao, nego baš ono kao kad izgubiš u kraju basket pa si jednostavno zbog samog poraza tužan, ali nije kad se sve saberi i oduzme, neverovatan uspeh smo napravili. I mnogo je lepo, posle smo seli posle 100 godina, žale se ovi, jer kako je postalo profesionalno, više nema tog druženja između ekipa, ispred hotela, u lobiju ili bilo gde drugo. Sedeli smo do 5-6 ujutru, pričali o svemu sa Šonetom Boškovićem, mojim velikim prijateljom, trenerom Partizana, svi iz Partizana su bili, bio je Bulut, bio je Lasmanis, olimpijski prvak, Michael Hicks, sad ljudi koji prate basket znaju ko su ti ljudi, svi su sedeli ispred, pričali anegdote sa turnira, kako je to nekada bilo, više je bilo onako akcenata druženju nego na toj neko profesionalizmu i sad kad se završi turnir svi idu u sobu da odspavaju jer sutra imaju put pa idu na drugi turnir, a nekad je bio jedan turnir sad pa sledeći za 20 dana, tako da bilo više druženja, ali smo se sinoć, to je preksinoć kada je to bilo, posetili tih starih dana, bilo je prelepo. Pa to je to sport nosi takođe, Gago. To ostaje u sećanju. Ustoji prijateljstvo. Ja gledam, kad ste završili finale, pozdravi, grli ste jedne druge. Prosto je bilo njima neprijatno. Dobili smo vas, a vama žao što ste izgubili. Ali je sve zajedno ruka ruci i idemo dalje. Ma baš tako, nema. Borimo se kao lavovi na terenu, u sportskim okvirima. Nema tu nikakve, kako da kažem, zavisti, zlobe, neke ljubomore. Pobedio si me muški, evo ruke, zagrljaj. Posle toga smo pričali o nekim taktikama, varijantama, sa svakim se uvatiš. Sedeli smo celu noć maltene, pa se uvatiš, pa porazgovaraš, pa sedimo sa fenomenalnim momcima iz Limana,
reprezentativcima našim, Kojićem i Vasićem, pa razgovaramo o nekim situacijama, ja iznosim svoje mišljenje o odbrani, kako treba taktički, oni svoje, pa kažu, e vidiš, ne možeš zbog ovoga, ja kažem, pa ja mislim da može ovako i tako, bilo je baš lepe polemike, onako zdrave, sportske. Tako da to su... To je dobro, to unapređuje samu igru, jer Srbija je tu broj jedan i ono što mi igramo, to je demonstracija te igre. Jeste, kako da ne, a sve, svi smo, nekako sve karijere su dosta isprepletane, naši putevi, mnogo puta smo se sastajali, igrali jedni protiv drugih, moram da ovom prilikom nikako da ne zaboravim, da pohvalim mog prijatelja, brata, Lazara Rašića, koji iako je u Singapuru, čujemo se pet puta dnevno, pogotovo kad smo na turniru, mnogo mi pomaže svima nama, ali je sa mnom na vezi. On uradi scouting, on me posavetuje gde su rupe, gde treba napadati. Posle svakog basketa čujemo, kratko porazgovaramo o odigranom basketu, uradimo pripremu za sledeći. Tako da mi smo ogromni prijatelji i sve može da mi kaže i ja ću sve da prihvatim i on je tako smiren i mnogo zna o svemu i mnogo nam znači.